Zdravo! Ja sam Milica i radim u Google dokumentaciji za Chrome i ceo web. Povodom svetskog dana maternjeg jezika, danas ću vam ispričati nešto o Web Vitals na mom maternjem jeziku, srpskom. Web Vitals su Google inicijativa da definiše set mernih jedinica koje će najbolje predstavljati korisničko iskustvo. Najveći izazov u primerenju performanci sajta je to što postoji puno parametara koji se mogu pratiti i teško je izabrati na što se fokusirati. Web Vitals su rešenje za taj problem. Kako Google Search odnedavno u obziru uzima i performance sajta pri rangiranju, druga uloga Web Vitals je da služe kao signal searchu za rangiranje stranice. Pa da počnemo. Web Vitals čine tri merne jedinice. Svaka od njih meri različite aspekte korisničkog iskustva. Largest Contentful Paint ili LCP meri brzinu učitavanja. First Input Delay ili FID je mera interaktivnosti, Cumulative Layout Shift ili CLS je mera vizualne stabilnosti. Ja ću vam sada ukratko objasniti najvažnije stvari koje treba da znate o Web Vitals. Prvo ću detaljnije opisati sve Web Vitals parametre i šta možete da uradite kako bi vaši sajtovi i web aplikacije imali dobre Web Vitals rezultate. Potom ću objasniti kako da proverite Web Vitals rezultate svojih sajtova i kako da nastavite kontinuirano da pratite promene u rezultatima. Hajde da vidimo kako funkcioniše svaki od ova tri glavna web vitals parametra. LCP meri trenutak kad je najveća slika ili najveći blok teksta iscrtan na ekranu. U ovom primeru, pri početku učitavanja, najveći element je naslov. Međutim, kad se učita slika, ona dobija status najvećeg sadržajnog elementa. Najbolji način da postignete dobar LCP je da osigurate da se najvažniji elementi sajta brzo otkriju, brzo pošalju i brzo renderuju. A kako da osigurate da će browser brzo otkriti resurse? Učitavajte dodatne resurse direktno iz glavnog HTML dokumenta, a ne iz skripti. Što pre HTML parser otkrije resurse, pre može da pošalje zahtev serveru. Naprimjer, slika će biti brže učitana ako je parser nađe u HTML-u, nego ako se nalazi u eksternom style Koristite resource hints da postavite odgovarajući prioritet na bitne resurse. Kako osigurati da se resursi brzo šalju? Koristite CDN, Content Delivery Networks. Optimizujte vreme odgovora servera. Kompresujte resurse, koristite GZIP ili Brotli, na primer. Optimizujte slike, koristite novije formate, poput WebP. Samo renderovanje LCP elementa ne traje dugo. Međutim, postoje neke stvari koje mogu da dovedu do odlaganja renderovanja. Naprimer, kod sajtova koji se renderuju na klijentu, početak renderovanja zavisi od brzine inicijalizacije cele aplikacije, što nije dobro za LCP. U ovom slučaju, rešenje su renderovanje, serveru i progresivno učitavanje sadržaja. Još jedna stvar koja se može optimizovati je učitavanje CSS-a i JavaScript-a na način koji ne blokira HTML parser. Bitan CSS i JS učitajte što pre, a manje bitan izdvojite i učitajte asinkronno. Možete proveriti koji je LCP element na vašem sajtu u Lighthouse alatu u DevTools. First input delay, FID meri vreme između prve korisničke interakcije i trenutka odgovora brauzera. Idealno bi bilo da tu ne postoji nikakvo kašnjenje, međutim ako je glavna nit blokirana nekim zahtevnim taskovima, brauzer neće moći brzo da odgovori na inpute i desiće se kašnjenje. FID može varirati u zavisnosti od toga u kom trenutku korisnik pokuša da interaguje sa stranicom. U prvom primeru FID je 0, dok i u drugom 100 milisekundi jer je korisnik započeo akciju u trenutku kada je glavna nit bila zauzeta. Najbolji način da osigurate dobar FID rezultat je da izbjegnete učitavanje velikih i zahtevnih skripti pri učitavanju sajta. Neke od tehnika koje vam mogu pomoći u tome su splitovanje koda, lazy loading i uklanjanje koda koji se ne koristi. Takođe vredi pregledati eksterne biblioteke koje sajt učitava jer su često neoptimizovane i lakše ih ukloniti možete proveriti koje skripte su dobri kandidati za optimizaciju u Lighthouse-u. Moram da napomenem da Lighthouse ne meri FID u izveštaju, već Total Blocking Time, TBT. Total Blocking Time je ukupno vreme u kom je glavna nit bila zauzeta dovoljno dugo da to utiče na brzinu odgovora na korisnički input. U TBT se računa samo vreme koje prođe između First Contentful Paint, prvog značajnijeg rendera, i Time to Interactive, vremena kada je glavna nit postala interaktivna. Razlog zašto FID nije u Lighthouse izveštaju je to što FID može meriti samo u situacijama kada korisnici zaista interaguju sa stranicom, što nije slučaj u Lighthouse merenjima. Rezultati Lighthouse merenja dolaze iz simulacije učitavanja strane, tako da tu nema pravih korisnika. Zato se TBT koristi kao zamena za FID. Iako su ove dve merne jedinice različite, obe mere istu stvar, brzinu odgovora glavne niti tokom učitavanja stranice. CLS meri utici pomeranja rasporeda elemenata na stranici tokom ukupovno vremena koliko je stranica otvorena. Promena rasporeda, odnosno layouta, se dešava kada neki element promeni svoju poziciju. Najčešći primjer je kada se novi element doda pri početku strane tako da pomeri na dole sve elemente ispod sebe. Pomeraj rasporeda se računa tako što se pomnoži razdeljina za koju se element pomerio sa površinom zahvaćenom pomerajem. Kumulativni layout shift je suma svih pomeraja rasporeda dok li god je stranica otvorena. Da izvegnete pomeranje rasporeda, postavite vid i height atribute na sve slike, videe i iframe -ove. Na većini sajtova ova tehnika će biti dovoljna. Izbjegavajte animacije koje dovode do pomeranja rasporeda i ne ubacujte naknadno elemente iznad već učitanog sadržaja, osim ako to ne radite kao odgovor na korisničku interakciju. Da otkrijete koji elementi izazivaju layout shift, Potražite u Lighthouse izveštaju Avoid Large Layout Shifts. Ovde moram da napomenem da CLS koji Lighthouse meri u simulaciji može biti niži od stvarnog CLS-a. Lighthouse meri samo pomere koji se desi pri učitavanju, dok pomere koji nastaju kao rezultat neke akcije korisnika nisu zabeleženi. To su bile tri glavna web vitals parametra, LCP, FID i CLS. A sada pa reći o tome kako ih meriti na vašim sajtovima. Za početak, šta je dobar Web Vitals rezultat? Tabela na ekranu pokazuje granice koje su zasnovane na podacima skupljenim od korisnika, ne na iz alata poput Lighthouse-a i Web Page Testa. Za dobar Web Vitals rezultat potrebno je da je LCP manji od 2,5 sekunde, FID manji od 100 milisekundi i CLS manji od 0,1. Da bi se računalo da sajt ili stranice imaju dobar Web Vitals rezultat, 75% poseta mora biti u opsegu navedenih mera za svaki od tri parametra. Neki od besplatnih alata za merenje Web Vitals su PageSpeed Insights, Search Console i Web Vitals biblioteka. PageSpeed Insights je najlakši za korišćenje, ne zahteva prijavu ni podešavanje. Samo posetite PSI site i unesite URL koji želite da proverite. PSI beleži rezultate individualnih stranica kao i čitavog domena u prethodnih 28 dana. Takođe je dostupan i kao API. Search Console beleži rezultate pojedinačnih strana i čuva sve zabeležene vrednosti prethodnih merenja. Mana je što se može koristiti samo za sajtove za koje potvrdite da ste vlasnik. Ako bi radije da sami beležite rezultate performansi vašeg sajta, možete da koristite Web Vitals biblioteku. Ova opcija zahteva više truda, ali vam takođe brže daje informacije sa više detalja. Tako je lakše uočiti probleme i testirati moguće rešenje. Nadam se da sam uspela da vam približim kako Web Vitals mogu da vam pomognu da bolje razumete i brže unapredite korisničko iskustvo na vašem sajtu. Da saznate više, posjetite web.dev kroz Vitals. Hvala na pažnje!